Dobro večer, poštovani gledalci. 51. TV Slagalica u 99. ciklusu je pred vama. Ovo je druga polufinalna, odnosno treća polufinalna emisija za naš prvi polufinalni par koji čine Ilija Dragić i Nedeljko Šuica. I nakon ove emisije znaćemo ko će od njih dvojice ići u finale, a ko u borbu za treće mesto. Odlična atmosfera je među njima. Dvojicom i ovde u studiju verujem da će i večeras pred vama biti jedna dobra partija, odnosno dobra emisija. Ilija Dragić je večeras na poziciji plavog takmičara. Dobro večer još jednom. Jel sad ovo situacija biti ili ne biti, ili je svaka emisija zapravo jedno veliko uživanje i velika igra? Prevashodno to, i biti ili ne biti, ne bi trebalo uopšte da bude ta emisija. Ovo je već zabava, pa samo da se zabavi. I ako donese nešto dobro, zašto da ne? Zašto da ne? Želim vam mnogo uspeha, kao i Nedeljku Šuici. Nedeljko je večeras na poziciji crvenog takmičara. Dobroveče još jednom. Kako ste večeras raspoloženi? Totalno rasterećen. O, to je dobro. Je li za vas ovo negde situacija iznutra, onako gledano, biti ili ne biti ili ne? Ne, ne, zabavno, čisto zabavno. Odlično, neka tako bude. Verujem da će naši gledalci uživati i krećemo odmah. Slagalica je prva na redu. I hajde za početak da se zabavimo tako što ćemo sklapati reč od ponuđenih 12 slova. A slova će za početak odabrati Ilija. Stop, stop. Stop, stop. Z, B, C. Stop, stop. A, A, I. Stop, stop, stop. I, I, O. Stop. M, L, J, vreme. Ilija, koliko je slova u prvoj reči? 12. Kako je kod vas, Nedeljko? Samo 3. Izvolite. Mobilizacija. Mobilizacija, vaša je? Mol. Mol. I naša je mobilizacija, stoga evo prvih poena i nagradnih poena za vas, Ilija. I odmah idemo na drugi deo ove igre, sada slova odabira Nedeljko. Stop, stop, stop. A Nedeljko je odabrao ova slova. Stop. O, ulj. Stop, stop. O, er. Stop, stop, stop. R, č, v. Stop, stop. P, P, I. Vreme. Nedeljko, broj slova u vašoj drugoj reči je? Samo 4. A kako je kod vas? 5. 5, izvolite. Preči. Preči. Vaša je? Priča. Priča. A, priče je 5. Svakako ćemo prihvatiti Ilijinu reč preči. A naša ima 12 slova i kao što vidite, to je reč preporučljivo. Verujem da će se naši takmičari odlično snaći u drugoj igri, to igra Moj broj. I da bismo krenuli da računamo, najpre Ilija mora da odabere svoj broj. Izvolite. Stop, stop, stop. Ilija odabrao broj 383. Stop, stop. Do koga može doći pomoću brojeva 2511, 2050? Vreme. Stop.
Ilija, do koliko ste broja došli? 384. A vi, Nedeljko? 50. Izvolite, Ilija. Otvorena zagrada. 50 plus 1 plus 1. Zatvorena zagrada puta. Otvorena zagrada. 5 plus 2. Zatvorena zagrada. Plus 20. Dobro. I da pogledamo postupak do kog je kompjuter došao za broj 383. Otvorene dve zagrade, 50 plus 1, zatvorena prva zagrada, puta u novoj zagradi 20 minus 5 plus 1, zatvorena je obe zagrade, odnosno druga zagrada i podeljeno sa 2. Evo drugog dela ove igre, sada Nedeljko odabira svoj broj. Stop, stop, stop. To je broj 286. Stop, stop. Stop. Do kog može doći pomoću brojeva 4, 4, 5, stop. 3, 10, 50. Vreme. Nedeljko, koji broj prijavljate? 287. A vi, Ilija? Tačno broj. Izvolite onda. Otvorena zagrada, 50 plus 10, minus 3. Zatvorena zagrada, puta 5, plus 4 podijeljeno sa 4. Odlično, to je to. I evo našeg postupka koji je isti kao vaš. Treća igra je pred nama. Njen naziv je Korak po korak, sadrži 7 koraka, a prvi glasi ovako. Ima svoju vrstu zupčanika. Ilija? Daj. Recite, Nedeljko. Automobil. Nije. Ima svoj tip ležaja. Osovina. Kako? Osovina. Ne. Kvačilo. Nije. Etimološki ima veze sa grčkim nazivom za šišarku. Dalje. Izvolite. Dalje. Da vidimo četvrti. Ima svoju matematičku teoremu. Pitagora. Nije. Ima svoje geometrijske preseke. Dalje. Tales. Nije. Ima svoj vrh, bazu i izvodnice. Kup. Ne. Piramida. Nije. I da pogledamo poslednji. Njegov drugi naziv je kupa. Konus. Tako je, to je konus. U poslednjem koraku ste stigli do tačnog rešenja. 5 poena za vas na kraju prvog dela ove igre. Ali pred nama je drugi deo. Evo prvo korak. Pojavila se u Starom Rimu. Recite. Dalje. Republika. Nije. Može da bude žensko ime. Sofija. Nije. Dalje. Evo trećeg. Etimološki ima veze sa brojem 1000. Nedeljko? Milja. Milja, tako je. Da otvorimo i ostale korake. U bajci ima veze s Palčićevim čizmama. Kod Stephena Kinga je zelena. Kod Žila Verna ih je 20.000
i nautička ima 1852 metra. To je milja. I da vidimo koliko će skočko doneti poena našim takmičarima. Izvolite, Ilija. Skočko, skočko, tref, tref. Ništa. Pik, pik, herc, herc. Odlično. Ni sami ne verujete. Ne. Odlično. Odmah prelazimo na drugi deo ove igre. Nedeljko, budite ovako brzi. Skočko, skočko, tref, tref. Ništa. Pik, pik, herc, herc. Jedan pogođen je na dobro mesto. Herc i tri karo. Dva pogođena i jedan na dobro mesto. Zvezda, herc, karo, zvezda. Sjajno. Odlično i za Nedeljka. Evo naše igre, ko zna, zna. Počinjemo prvim pitanjem. Po mestu tvorbe, kakav je suglasnik Č? Prednjonepčani. Da vidimo drugo. Iz kog razvojnog doba je arheološki lokalitet Vinčarska kultura? Paleolita, mezolita ili neolita? Nedeljko? Paleolita. Šta kaže Ilija? Mezolita. Neolit je tačan odgovor. Da vidimo treće pitanje. Koliko iznosi kvadratni koren broja 225? Nedeljko? 15. Tako je to tačno. Evo četvrtog. Šta simbolizuje Buridanov magarac? Glupost, tvrdoglavost ili neodlučnost? Ilija? Tvrdoglavost. Šta kaže Nedeljko? Neodlučnost. Neodlučnost je tačan odgovor. Da vidimo peto pitanje. Bulbus oculi je medicinski naziv za jedan organ čoveka. Koji? Nedeljko? Zenica oka. Očnu jabučicu. Da vidimo šesto. Likud je naziv najveće partije desnice u kojoj državi? U Izraelu. Evo sedmo pitanje. Kordelija je tragičan lik i ćerka jednog Šekspirovog junaka. Kog? Recite, Ilija. Otela. Kralja Lira. Da vidimo kako glasi osmo pitanje. Film Izgubljeni autoput iz 1997. godine delo je američkog režisera Davida Linča. Evo pretposlednjeg pitanja. U koji zaliv se uliva reka Brahmaputra? Nedeljko? Bengalski. Tako je, to je tačno. I evo poslednjih pitanja. Do koliko sekundi najduže bokser može da ostane u knockdownu u boks meču? Nedeljko je bio brži? 10. Tako je, do 10 sekundi. A pred nama su asocijacije. Krećemo odmah da ih otvaramo i to tako što će Ilija otvoriti prvo polje. G4. Polje G4. Morfologija. Reljef pod G. Nije. G1. Pravila. Šta kažete? Jezik. Nije. G3. Sintaksa. Rečenica pod G. Nije. G2. Promene. Kolona G, glas. Nije. V4. Polje V4. Leksema. Pod G, riječ. Nije. V1. V1, tumačenje. Kolona V, govor. Nije. V3. Strane reči. Leksikon pod V. Nije. Nedeljko bira polje, izvolite. V2. V2. Rusko-srpski. Kolona V, rečnik. Tako je, rečnik. A kolona G? Jezik. Nije. B4. B4, televizija. Pod B, program. Nije. B1. Proizvodnja. Kolona B, reklama. Nije. B3. Epizoda. Serija pod B. Tako je, serija. Pod G?
Ilija. Dalje. A4. Glumac. Kona, glavni. Nije. A3. Službeni put. Dalje. A2. Otec. Miki Manojlović. Tako je, Miki Manojlović. Pod G? Konačno Vukaradžić. Tako je, konačno Vukaradžić. Odlično, Nediljko. Miki Manojlović je igrao lik Vuka Karadžića u istoimenoj popularnoj TV seriji. Čuveni Vukov rječnik i Vuk je autor prve gramatike narodnog srpskog jezika. Evo druge asocijacije. Nediljko otvara polje, odnosno bira prvo polje koje ćemo mi otvoriti. Izvolite. V1. V1 ste rekli. Skupština. Kolona V. Parlament. Nije. V4. Park. Dalje. G1. G1. Panonija. Kolona V. Klupa. Nije. G4. Banat. Vojvodina pod G. Nije. G2. Oblast. Kolona G. Nizije. Nije. V3. V3. Prevoz. Pod G. Bačka. Tako je, Bačka je pod G. A pod V? Konačno Palanka. Nije. V2. Trg. Šta kažete, Nedljiko? Konačno Novi Sad. Nije. B4. B4 i konji. Pod V grad. Tako je, grad je rešenje kolone V. Grad, Bačka. Sombor. Tako je, odlično, Sombor. Radivoj Korać i Zvonko Bogdan su rođeni Somborci i Sombor je grad u Bačkoj. I evo rezultata ove 51. TV slagalice u 99. ciklusu. Ilija je osvojio 343 poena, a Nedeljko 178. Nedeljko, čestitke svakako, bez obzira na ovaj rezultat. Pred vama je borba za treće mesto, mislim da je to fantastično. Vi imate 20 godina tek, tako da uspesi će se tek nizati. Ali kada je reč o slagalici, kako ste vi zadovoljni? Pa pre svega bih čestitao protivnik koji je odličan, pokazao je to danas, bio je jako konstantan i u ovom cijelom polufinalu je bio na zasluženom nivou i zasluženo u finalu i nadam se da će pobediti. Lepe želje ste dobili od svog protivnika. Zahvaljujem se njemu i također mu čestitam na plasmanu i samo bih sebi poručio da budem bolji u ko zna zna, jer ovo je katastrofa. Hoćete li poručiti, da li ćete poslušati sebe ili... Pa, nadam se da ću se poslušati. Ko je za vas najviše navijao tokom ovog ciklusa? Pretpostavljam svi moji, ali djevojka Marija je tu bila prisutna svaki put, tako da bih se njoj najviše zahvalio. Će vam ona biti najveći motiv za to finale koje vas čeka? Pa... Ili da pobedite sebe? To se tiče motiva. Zadovoljan sam i samim plasmanom u finalu. Odlično, tako i treba da bude. I pre nego što se pozdravimo, evo i da uručimo Nedeljku ovaj lep poklon. Reč je o knjizi Srbija, gradovi, opštine, naselja, izdavačke kuće, službeni glasnik. Sigurno ćete uživati, Nedeljku, zaista izvanredna knjiga. I na ovom mestu završavamo 51. TV slagalicu u 99. ciklusu. Budite i sutra uveče sa nama. Do sledećeg susreta. Želim vam svako dobro.